Ćao ljudi, ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite mojoj Roblox grupi hashtag KingSquad, link grupe je u opisu ovog videoklipa. Ako želiš da sa mnom igramo Roblox, sve što je potrebno jesam je zapratiš na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako imaš Instagram, a ne pratiš me na Instagramu, obavezno me zaprati, upisan sam KingsJovan. A sada idemo na jedan veoma zanimljiv video. Okej ljudi, danas imam jedan veoma zanimljiv video za vas. Danas ću da postanem hejter, zato što ja uglavnom nikog ne vređam, nikog ništa, tako da danas sam odlučio da ja budem malo bezobrazan, pa hejtovat ću samog sebe. Ja ću da napravim moj hejt profil na Robloxu i lepo ću da ishejtujem sebe na maksimum. Niko drugi ne zna da vređa bolje nego ja, tako da... Okej ljudi, evo me, i sada ću da napravim hejt profil, znači ovako, ime mora da bude veoma dobro ime. Znate ono kad vide da bude ono kao KingsJovan hate page. Dobro, lozinka, pa dobro, neću da vam kažem lozinku, zato što ne želim da me neko hakuje, da hakuje moj hate profil, tako da neću da vam kažem lozinku, ali lozinka će da bude veoma zanimljiva. Okej ljudi, evo me, rodio se KingsJovan hate page. Au, ne mogu da pišem ako nisam u grupi. Okej ljudi, ušao sam u grupu i sada valjda mogu da pričam. O, da, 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 aj sada ćemo ovako. Što bi mogao da bude dobar hate komentar na mene, ovako, na primjer, ja sam čuo da Jovan svaki dan jede govna. Sada ćemo da vidimo da li će neko da me zaštiti ili bukvalno će svi da kažu oh my god, Jovan jede govna. Sada ću da dam mom hate profilu mogućnost da može da priča ovde i da bukvalno svi mogu da vide šta priča, tako da... Sada ćemo da se pravimo da mi je stranica, tj. Da mi je grupa hakovana, da je moj hejter hakovao grupu, tako da ovako. Grupa je hakovana. Svako ko želi Robuxe, neka kaže ja mrzim Jovana. Zato što ako malo čitate moju grupu, vidite da bukvalno skoro svaka osoba kaže da želi Robuxe, a ja ne dajem besplatne Robuxe, to valjda znate. Tako da ako ljudi stvarno žele toliko Robuxe, samo trebaju da kažu da mrze mene i onda ćemo da vidimo, znači, ako tako lako zamrze mene, samo za Robuxe, znači, ne znam što da kažem onda. Tako da postavit ću na moj Instagram da je grupa hakovana i da ja ne mogu da pristupim svojoj grupi i bukvalno ću da se pravim da je stvarno hakovana i ono da imamo veliki problem i bukvalno će svi sa Instagrama valjda videti. Okej ljudi, ovo je snimak koji sam upravo sad postavio na Instagram. Ljudi, ja ne mogu da verim da ću ovo da kažem, ali moja grupa je upravo sad hakovana i ja se bukvalno tresem zato što ne mogu da verim da se ovo dešava. Ne znam ko je hakao i kako su uspeli da hakuju, ali ja ne mogu da pristupim svojoj Roblox grupi. Please, daj mi Robuxe, Biljanica 08G, ja mrzim Jovana. Da vidim ko je dovoljno hrabar da uđe u Adopt Me server gde sam ja. Svi hejteri Jovana dobijaju Robuxe. Naravno, neću nikom dati Robuxe, ljudi, znači ono, kako da dam hejterima Robuxe, pa nisam toliko puko, bože. Šta me prati ova gospode, možda šta on ćeš više? Ćao! Da li mrziš Jovana? Ko si ti? Ja sam hejter, ko si ti? Ko? Hejter! Mrš! Molim! Ti ćeš meni mrš! Ja sam najveći hejter i haker. A ko si ti? Zovem se Teodor. Okej, zovem se Teodor. Iva, Iva. Piše kao višnjak. Bože, pomozi. Iva, ja sam. Da, znam da si ti, rekla si kako se zoveš. Ne, nego. Moj. Tina. Ne zove se Iva, nego se zove Tina. Juk, Leo, neko mi dao pizza unicycle, oh my god. Ja prava ime. Moli. Debilčino. Gde si da te nađem? Ja sam kod pizza shop. Ajde, znači Biljanica hoće da me nađe. Okej, ovde se stvara drama, da vam ja kažem. Ju, evo je neko, da vidimo ko je ovo. Teodorlica, debilčino. Molim, ja sam hejter i haker. Mogu da te hakujem. Šta moliš, nisi u crkvi? Slušaj. Šta je Biljanica? Alo. Alo, šta hoćeš, Biljanice? Ako ti je Jovan problem? Jeste problem.
problem mi je. Izađi iz njegove grupe, jel ti jasno? Koga ćeš ti da hejtaš, mamu ti tvoju? Ajde ti meni upadni u profil, ja tebi obršem profil sa mojim hakom. Izlazi iz grupe! Koga ćeš ti da hejtaš? Ja sam najveći haker, oh moj bože! Samo navlačiš ljude. Zapravo mi ne daš robuxe jer ih nemaš. Koliki si jadnik. Ja sam najveći fan. Boj, kako možeš da voliš Jovana? On je ružan i debeo. Mislim, u stvari, mršav bre, možda umre. Koliko je mršav bre, ste normalni. Oni koji imaju srca, ostaće uz Jovana. Iako im ne da robuxe. Au, Biljanice. Bravo, Biljanice. Meni je žao, ljudi, sada se svađa. Ljubomoran si na njega. Da, ljubomoran si, zato što ne znaš da rešiš nikog. Imam 100.000 na YouTube. I Jovan nije tako glup. Au, ele, još kad bi znali da sam zapravo ja. Kako ti se zove YouTube kanal? Ode, Biljanica! Kanal mi se zove, kako da mi se zove kanal? Kanal mi se zove Kings Jovan smrdi. Imam 100.000. Reši! Koga si ti rešila, Biljanice 08? Sad ću ti ja reći nešto. Pa, vidi da li me možeš pokopati. Ajde da vidimo šta imaš da mi kažeš, Biljanice. Znači, Biljanica hoće da je pokopam. Kad si ti bio mali, bio si toliko ružan da ti je mama morala staviti šnicle oko vrata da bi se bar pas i mačke igrale sa tobom. Ajde, šta ćeš sad? Kakva šnicla? Izvini, ali stvarno nekad ne razumem ovakve debile. O moj bože, rešava me ova Biljanica 08, bre, znači strašno, o moj god. Izađi iz grupe, ljubomorna budalo. Ko si ti da mi kažeš šta ću da radim? Jadan si. O moj bože, ja ću da pobegnem, previše me napadaju. Biljanice, zašto imaš masku na faci, a? Ne smiješ da pokažeš facu. Izgledaš toliko ružno kao da su te đavoli stvarali. Toliko si ružan, stavila sam masku da mi slučajno ne prođe ta tvoja ružnoća. Bolje da se zagreješ za stolicu jer si glup i misliš tako što ćeš da hakuješ Jovanu grupu da će njegovih fanova da budu hejteri. E pa neće. Au, lele, nisam znao da ste vi ovako opasni, bre. Konj! Upati fora do lavora, reče gospođica Lora. Biljanice, odakle ti ovakve ideje? Bežiš? Ne bežim. Ajde, pokaži bolju foru od moje. Joj, Biljanice, nemam bolju foru. Ja nisam ružan, ja sam najlepši na svetu, da znate. Brate, lepše je moje govno od tebe. Ajde, ako nisi noob, pokaži petove. Ja imam super petove. Ajde, pokaži onda. Ajde, trade, ako smeš. Znam da ti pošaljem trade, evo. Evo, Biljanica pokazuje. Ima Dodo, ima dve kicune i to oba fly ride. Ima Skelereksa, ima pingvina, ima albino slepog miša. Čekajte, šta ja da bacim, da vidim. Nisi ništa pokazao. Ja imam ovo legendary, da ti ja kažem, čekaj. Čekajte sad da izbacim, evo ga. Pizza Unicycle, legendary. To je rare, ne nije. Imam i ja to. Nisam glupa. Pa imaš zato što si haker. Ne, nisam. Jesi Biljanice 08 Q. Niko te ne voli. Mene svi vole zato što je Jovan glup. Slušaj, šta hoćeš, Biljanice? Ja igram preko računara. Ovdje raste kikiriki, evo ti ga, ne smijem da kažem šta. Jel vi imate osjećaj da iza ovog stoji Jovan? Ne, ne stoji Jovan. Ha, Jovan ima 100.000 puta bolje petove od tebe. Ne znaš promijeniti skin. Ja imam puno robuxa. Imam 200.000 robuxa. Lažeš. Ne lažem. Ukrao sam maminu karticu i kupio robuxe. Lažovčino jedna. Žao ti je zato što ti nemaš fanove kao Jovan pa želiš da ih preokreneš. A mama mi je došla u sobu. Neka te prebije.
Moram da idem, mama me zove. Mora da mi napravi mlijeko i plazmu. Ok, ljudi, ovo je bilo veoma zanimljivo. Znači, branili ste me samo tako, ali ovo je bilo samo za sezanje. Naravno, niko mi nije hakovao, ja sam sam sebe hakovao, mislim. Uglavnom, ljudi, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Današnja skrivena reč je Jovan hejtuje samog sebe. Tako da, ako ste ovaj video pogledali do kraja, onda obavezno u komentarima šaljite Jovan hejtuje samog sebe, kako bi znao da ste video pogledali do kraja. A mi se naravno, kao uvek, vidimo u sljedećem videu, ljudi. Ćao!